11. maj obeležava se kao dan dobrovoljnih davalaca krvi. Mnogi od njih su pokazali veliku nesebičnost, zato su zaslužili da ih i bolje upoznamo. Gosti sa mnom danas u jutarnjem programu Gordana Sekulić-Đorđević, koja je dala krv više od 100 puta i organizator je davalaštva krvi na Zvezdari, Milana Ćimović, profesor u osnovnoj školi, Kosta Đukić u Mladenovcu, dugogodišnji volonter Crvenog krsta, i Marija Čukić, stručni saradnik za dobrovoljno davalaštvo krvi Crvenog krsta. Dobro jutro. Dobro jutro. Gordana, da počnemo od vas. Dakle, dali ste krv više od 100 puta? 108 puta. 108 puta, tačno. Tu je i priznanje, ali ne verujem da to radite zbog priznanja. Ne. Šta je vaš motiv? Humanost. Meni je brat, ja sam se zaposlila i brat je krenuo u vojsku i tako sam počela da dajem krv. Kada je to bilo? 85. 85. Ako izračunamo, to je sada već 34 godine. Da. Gde obično dajete krv? Pa da, ja sam počela i u Domu zdravlja, tako je krenulo, i tri puta godišnje organizujem akcije inače u Domu zdravlja. Nešto lepo ovako što ja pamtim za davalaštvo, sticam okolnosti, kad sam funkciju dala koleginici, kad sam odšla na porodiljsko, tri akcije u Domu zdravlja koje sam organizovala, treća akcija, ja sam se porađala u frontu, a akcija davanja krvi je bila u Domu zdravlja. 12.12.2000. I moju decu zovu Deca zavoda. Deca zavoda? Da. Jer, mislim, i od malena su voleli, gde god smo išli, mislim, i Vrnjačka banja i Soko banja, i gde god su akcije, ovde ispred Više ekonomske, ispred opštine Zvezdara, ajde idemo mama do transfuzo mobila. Mislim, tako da i oni od malena su naučili pored mene i da idu i da... A šta je se odrasliva sa prijateljima, poznanicima, kolegama? Da li se i oni zbog vas uključili? Svi su se više uključili, jer, znate kako, neki domovi zdravlja imaju jednu akciju ili dve. Ja sam uspela da organizujem tri godišnje i čak i u Domu zdravlja Mirjevo i tu sam počela da organizujem akcije dve godišnje. Tako da mislim da je to za Zvezdaru stvarno uspeh, zahvaljujući našoj direktorki i saradnji, mislim, sa Crvenim krstom i sa zavodom, da imamo fantastične i uslove i prostorije jednostavno da organizujemo masovno davalaštvo. A da li dajete i krv po pozivu? Pa da vam kažem, ja nisam davala. Davala sam za ono prijatelje, za operacije, ono, familiju, sestrina svekrva kad se operisala, onda smo davali za neke lekare naše, za njihove supruge, muževe, mislim, kad god je trebalo, izlazili smo u susret, organizovali smo akcije. Nama obično bude akcija od 10 do 2 popodne, međutim, kad je bila ona velika saobraćajka, onda je bila produžena akcija. Mislim, niko nije gledao ni na vreme, ni na bilo šta. To su dolazile ekipe iz zavoda, donosile krvove, one kese za davanje. Mi smo tad rekord, ja mislim, imali, mi smo negde do 6 popodne imali akciju i to je stvarno bio veliki odziv, to je bilo preko 100 i kusur davalaca koji su došli, jer su, kogod je čuo, svi su došli da daju krv. Sad, vrlo je važno pitanje i osetljivo, da li vi dajete primjerom ili nekada nekoga morate i da motivišete ili da ga nagovarate da krene vašim putem? Pa pravo da vam kažem, ja nikoga ne nagovaram. To je sve što ja kažem stvar izbora, volje, humanosti, ljubavi prema tome. Mislim, nekome spasti život, učiniti dobro delo, to je po meni ono... Pitam vas zbog toga što smo danas imali mlade studenti i diskutovali smo o tome šta znači biti lider u današnje vreme. Da li su to primjeri kojima mi krećemo dobrovoljno, da li su to ljudi koji služe kao naši svetionici, kao uzori. Milane, vaši učenici su dobar primjer za to. Vi ste uspeli da ih animirate. Kako? I te kako, izvinjam se, moja priča sa njima na dolazećem konkursu Crvenog krsta, Krv život znači, uvek počinje sa malo jačim emocijama kojima volim da ih malo čvršće i pod većom temperaturom ugrejem radno za taj zadatak. I uvek im ispričam da radost njihovog življenja na školskom terenu, u školskom dvorištu, u učionici i tako dalje, radost njihovog življenja kroz drugarstvo, kroz učenje, igru, nesebičnost, ljubav, može i na prvo mesto da se stavi, je nešto što oni imaju sreću da to žive i da se tome raduju, a neki drugi, nažalost, to gledaju sa prozora bolničkog. I onda ih to, čini mi se, baš dobro
zatrese i povuče, da stvore u sebi jedan dobar temelj i za kasnije kad odrastu da uđu u te humanitarne... Dakle, ne posustaju, ne odustaju od tog puta. I da se i kroz davalaštvo i kroz rad u volonterskim poslovima za Crveni krst i za Zavod za transfuziju krvi, da se i tako iskašu. Vidim da nosite bedž sa oznakom vaše krvne grupe. Da li je on uvek prisutan? Jeste, uglavnom je prisutan. Ja sam na 15 davanja morao da stanem zbog nekih razloga što se tiče mojih lekova i terapije nadalje koje moram da uzimam. Ali moram da kažem da kad god sam dao krv tih 15 puta je mene, brate, ispunjavalo nešto da se osjećam mnogo lepo. Eto, baš sad emotivno to izgovaram onako kako i jeste. Ne znam ni kome će da stigne to, nikakva muka pritiska toga što čeka tu bočicu krvi, ali znam da će mu dati neku šansu i neku inicijalu. Evo, moram da primetim, gospođa Čukić ima zadovoljan osmeh lice. Da li su sve te priče slične poput Milanovih ljudi koji nesebično daju krv, koji se zalažu za ne samo svoj život, nego i za one kojima je još potrebnije? Kako da ne? To je taj osjećaj da ste nešto uradili, da ste sami doprineli da nešto bude lepo i kvalitetno. I sad tu ljudi različito artikulišu i ja sam se osmehivala zbog toga što kad god pitate neko ko je dobrovoljni davalac, evo čestitamo današnji dan svim našim dobrovoljnim davalacima krvi, to je pa da budem human. A ispod toga, kada malo zagrebete, dođete do toga da zaista nekome od njihove familije trebalo, oni su bili u prilici da vide, osjećaju se plemenito i kao ljudi onda kada daju krv. A postoji li dovoljno svesti kod nas u društvu? Nije sporna naša svest. Nego? Nemamo mi problem sa brojem dobrovoljnih davalaca krvi. Mi imamo problem sa kontinuiranim prikupljanjem zbog toga što u sezonama kada ljudi zaista nisu ni tu ili je loše vreme ili je velika vrućina pa nas sami lekari pozivaju da budemo kod kuće, a mi ih zovemo dajemo krv. Znači, suština je u toj nekom redovnosti prikupljanja krvi. U kontinuitetu. U kontinuitetu. E, to je neki zadatak i transfuzioloških službi i Crvenog krsta u Srbiji kome je to zadatak da radimo na toj promociji, na tom razumevanju da je svaki dan dobar dan za dobrovoljno davanje krvi. Da ne ostavljamo sve za četvrtak i petak, da i ponedeljkom trebaju jedinice krvi. Znate šta je u stvari u pitanju? Trajanje određenih komponenti. Trombociti traju svega 5 dana. I ne možemo danas prikupiti 150.000 jedinica krvi i otići da radimo nešto drugo. Ne. Svakog dana treba da se organizuju akcije i organizuju se. A pred nama je i letnja sezona, treba li da brinemo? Ne treba da brinemo, ali treba da budemo svesni da svako od nas može da da doprinos. Ima ljudi, evo gospodin Aćimović ne može više da daje krv. Ali to ne znači da on nije aktivan u promociji. Znači svako od nas ima nekoga koga poznaje i kome može da kaže hajde ti. Ja sad ne mogu ili sad iz različitih razloga ili iz zdravstvenih ili iz onih pravnih, jel? Ljudi mogu da daju krv ako imaju između 18 i 65 godina, a s druge strane imate ljudi koji nisu potpuno zdravi, pa onda imate mame koje doje, pa ima mnogo tu stvari koje, da ste kažem, formalno onemogućavaju da dobrovoljno dajemo krv. Ali svoj doprinos možete uvek dati, možda i deca, evo imate konkurs krvživo, znači mališani u prvom osnovne, pišu pesmice, da nema leka bez krvi, jer to nema leka apoteka. Ali čega treba ljudi da se pridržavaju, pa čak i najmlađi, pre nego što daju krv, verovatno treba da ispune neke uslove. Najnormalnije je da se, pre svega treba da znaju da su zdravi, imaju uslov da mora da imati preko 50 kg zbog one količine krvi koje se uzima, da se najnormalnije ponašaju kako se inače ponašaju tokom svog redovnog dana, čeko doručkuju da doručkuju, uvijek malo više tečnosti da se popije. Dobro. Pre akcije, ali tečnosti mislimo na čaj i na vodu. Ne mislimo na drugi vrste tečnosti. I to važi tog dana. Dakle, tečnosti, vam kažem nešto, treba se živi zdravo, što je malo komplikovano danas, ali mislim da se svi trudimo da... Balimo umereno. Apsolutno, umereno. Najnormalnije, svi ljudi koji ne rade neke posebno opasne poslove, tipa da rade na građevini ili, ne znam, voze neke teške mašine, mogu potpuno normalno da se vrate svojim poslovima tog dana. Sve zajedno ne treba im više od 45 minuta do sat vremena. Od trenutka kad se sedne, se popuni upitnik, do trenutka kad se pozdravite sa volonterima Crvenog krsta koji vas isprate. Znači, to je zaista jedna uobičajena stvar i meni je jako simpatična priča iz Nacionalnog društva Nemačke, Crvenog krsta Nemačke, gde mi je kolega rekao, pitan kako i tako mi razgovaramo. Kaže, pa onda kod nas ljudi treba da idu na godišnji odmor, oni odu, daju krv, pa onda idu na godišnji odmor.
jer prosto daju neku vrstu garancije da će sve biti u redu, ne daj Bože, iza njih. Tako da i mi tako treba da posmatramo neku vrstu kasko osiguranja za automobil. I ne plaćemo i bez beneficija. I do ljudi stanu u redu. Dakle, to nije nikakva tabu tema. Ne treba da bude. To je najnormalnija stvar. Svima nama može da zatreba. I prosto svi mi treba da damo doprinos za ono što svima nama može da treba. Jedna građanska svest i solidarnost. Jedno lepo domaće kućno vaspitanje. Hvala vam najlepše i čestitke. Hvala vam. Čestitke svim dobrovoljnim davalacima. Kao dobar primjer. Pozdravimo i vaše kolege među kojima sigurno ima davalac. Tako je. Hvala vam najlepše. Hvala, prijatno.